Šta je život? Samo jedan dan. Zora I sumrak. Sve sam te ljude negde video I pre smrti. Kao što ih do sada gledam žive. Kada ostanem sam, razmišljam o drugom svetu. Kakav je taj svet u koji odlazim? Šta ima tamo? Ko nas tamo čeka? Ja sam poslednji čovek koji vidi mrtvaca pre nego što ga zakuju u sanduk. Posle toga, on postoji samo u uspomeni ljudi. Zamišljam često kakav je život mrtvac vodio. Da li je voleo? Da li je bio srećan? Meni se čini da sam video puno stvari koje stvarno nisam mogao videti, da sam bio na mestima u kojima nisam bio. Čini mi se da sam već živeo u svojim I tuđim životima. Šta je to čoveče život? Pa nije ništa. To je toliko kratko da se ne može ni zamisliti. 100 godina je 3 milijarde sekundi. Šta je to 100 godina? Ništa. Treptaj. Ponekad vidim ljude koji su prošli kroz moje ruke I zamišljam kako će se jednog dana svi oni vratiti.